ogradno. Jer stvarno žena nije čista. Ovo, ja nisam vidio za 29 godina. Ja sam mislio da ovo ne postoji. Znaš, ono sve gledaš sa strane i misliš... Jebote, čak sam je posmatrao par dana, razumeš? Gledao sam, razumeš šta radi. Ja, i tad sam se uverio, ono, kad sam ti rekao ovde, pre bilo kakve rasprave sa njom, nego što smo imali, vidim šta je radila drugim ljudima, ja odmah znam kakav je taj čovek, brate. Ona stvarno žena, brate, ima ozbiljne postanare u glavi, buraz. Ozbiljne. Ona je ovde pljuvala, palizala, ja mislim, do sad jedno 150 puta. 150 puta je pljunula i polizala ono što je rekla. Slagala je, znaš i sam koliko puta, razumeš šta je rekla, a kamere su zabeležile da je to rekla. Ona pred svima kaže, nisam to rekla, jebote sunce. Ona stvarno, ajde se to na stranu. Nego ne možeš zadatak da ispoštuješ. Kad se završi ovaj zadatak, ja s njom bre, nemam ništa, možda radi šta hoće. Što joj kažem, ja možda uzme lavor kafe, buraz, da ponese boks cigara u pušionu. Evo, ja te molim još, možeš neku posebnu pušionu da napraviš za Zoricu Marković. Poznatiju kao Zorka motorka. I taj je tri trupca, brate, i motorku, nekih struže, buraz, razumeš, ispred ovako ne velika trupca, nekih struže ceo dan, lavor kafe, neka ga ovako nakrene, pa onda uzme tom puščinu, brate, onu, razumeš, onu veliku, i daju takih jednu 50 tompusa, i pak, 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 kao onaj morž, brate, razumeš, onaj najveći, i to bi neku klonjaru tu poredi, neka Kenja, razumeš, u nju neka sere, i neka puši, brate. I da ne izlazi. I ja mislim da stad neće posuđati nizaki. Lavo.